Biti majka je najlepši osjećaj. Imate dete koje plače svaki dan, koje vrišti, koje piše u gaće, koje sere u gaće, koje ne zna sam da jede. Tako da danas ću ja postati zvanično prava majka u igrici Život majke simulator. Tako da, kao što vidite, slika ove igrice nije baš dobra. Vidjet ćemo, možda igrica bolja nego slika, tako da idemo odmah. Okej, evo majka, dolazi u kolima, ovo izgleda mnogo bolje nego što je izgledalo na slici, iskreno, vidite, znači vozimo se, evo neki traktor, mislim nije traktor, nego opalio nas je, evo otišli smo u bolnicu, pa što ne gledaš gde voziš, evo, beba, a ko je sad ova, ona je bila moja jedina sestra, ne mogu da zamislim život bez nje, aha, znači ovo je prava majka, a ona koja je bila u kolima je njena sestra koja je umrla i sada ona mora da se brine za njeno dete i za drugo dete, nemam pojma, uglavnom, dobro, ajde idemo dalje. Šta ću da radim sa decom? Oni moraju da žive bez roditelja, mi smo sada njihova jedina porodica. Ja nisam samo njihova ujna, ja ću im biti i majka, ja ću odgajati ovu decu kao da su moja. Pa baš je lepo, moram da idem, beba plače. Pa ovo je tužno, znači vidite, njena deca su, njihovi roditelji su umrli i sada sam ja njihova u stvari, majka, mislim ne majka, nego ova kako se već zove, ujna, i sada operi, aha, moram da operem cuclu, dobra, ajde, ovdje operemo cuclu, i ja se sada brinem o ovoj deci, znači ovo nisu moja deca, aha, dobro, to je baš tužno, iskreno, jadna deca, evo, vidite, bebica plaće, evo, bebice, cuclu, život ne dolazi sa priručnikom, nego sa majkom, tako je, bre, tako je, ja ću biti najbolja majka, dok me ne iznerviraju. Kad me iznerviraju, onda... pull off diaper from a baby. Evo, znači, beba se ukakila. Vidi, ova majka gleda neku seriju. Ova gleda seriju. Baba, a što ti gledaš samo seriju? Zašto ti gledaš seriju? Zašto ti malo ne pobrineš se za decu? Vidi na što ličiš. Menjamo pelene. Ajde, jesi se usrala, bebice. Gola beba. Idi u kupatilo i očisti pelene. Dobro, ajde je kupatilo. Vidite, znači, ruke su mi od govna. Okej, nisam očekivao. Mislim, beba kad se ukaki, sigurno ti ne odu govna na ruku, ali dobro. A gdje je ovdje kupatilo? Idi u kupatilo, pa gdje je kupatilo, majke ti, nema kupatilo ovdje. Aha, evo ga kupatilo, okej. Evo, bacimo prljavu pelenu, i sada moramo da operemo ruke od govna, dobra, evo. Kako si uspjela, brate, znači, da se umazeš govnima, brate, ne razumem. Evo, izaberemo pelenu, evo pelena, evo. Beba je trenutno bukvalno gola, tako da, što vam kažem, evo, bebo, jesi srećna? Trebaš da brineš o sebi, a i o svojoj deci, tako je, trebaš da brineš i o sebi. Koliko brineš o sebi, toliko brineš i o svojoj deci, tako je. Vidite kako je ova igrica pametna, ova igrica me uči kako biti prava majka, razumite? Pronađi crveni avion koji se nalazi u bebinoj sobi. Dobro, u bebinoj sobi, crveni avion in the baby's room. Evo ga, daj ga bebi, evo bebo, izvoli crveni avion, jesi srećan. Biti majka te učinilo tako srećnom, a i tako umorom. Jeste, samo nešto radim za bebi. Beba je gladna. Joj, brate, pa crkni ako si gladan, joj, beži bre, viže. Aj, čuti da ti ne zavolim što bačinu, već je počeo da me nervira. A gde je ono drugo dete, zar nije bilo dva deteta? Nego, ovdje je samo beba, gde je ono drugo muško dete, malo? Nema tog deteta, bukvalno, znam da je bilo još jedno muško dete, ali njega nema, izgleda da je on umro, nemam pojma šta mu je, ali dobro, nebitno. Ajde, bebo, žderi, da Bog da se udavio. Tasking complete, there is no milk, pa gde je mlijeko? Aha, evo, sipam mu mlijeko, evo. Ajde, pour milk, evo, sipam mlijeko, evo mlijeko, eto, dobro. Ajde, sada ćemo da damo bebi sveže mlijeko. Evo bebac, evo pij mlijeko, evo. Beba plače, uzmi MP3 player sa stola, MP3, a šta će baby MP3 player, pa, a ovo je bebeć MP3 player, vidi na šta liči. Joj bože, ova beba, znači ne da mi mira, brate, znači bolje da je bacimo, ja kažem lepo. Da bacimo bebu u džubre i to je to, znači bukvalno. Evo, jel si sad smiren, izem ti se u život. Od kad si postala majka, shvatila si da možeš da uradiš šta god poželiš. Pa ne, kad sam postala majka, shvatila sam da imam
jako slabe živce, to sam jedino shvatila. Da mogu da uradim sve, nisam shvatila, samo da imam slabe živce, to sam shvatila, ali dobro, ok, kako god. Ne postoji način da budeš savršena majka, ali postoji milion način da postaneš dobra, a ti radiš odličan posao. Oh, hvala, hvala mama, hvala, hvala, baš si divna. Jack kreće uskoro u školu, treba da se fokusiraš i na njega. A Jack, to je ono drugo veliko dete, baš sam pitao za njega, vidite. Da, već sam isplanirala, kada ga odvedem u školu, pripremit ću mu piletinu. On voli pečenu piletinu, ma nemoj, voli pečenu piletinu, ma blago njemu. Evo moj sin, pick up toothbrush and paste from bathroom, sim up. Ok, ajde. Toothbrush, evo toothbrush. Preću valjda mom sinu da perem zube, pa zna on valjda da pere zube sam, bre. Ajde, sine, peri zube. Evo, vidi moj sin. Vidi moj sin kako pere zubiće, peri, peri zubiće, Jack. Mama će ti napravi piletinu, bre. Znači, Jack je moje pravo dete, a ovaj drugi, ovo malo dete, beba, nije moje pravo dete. E, ok, ne, u stvari, ne. Jack? Ne, u stvari, Jack je moje, ne, nije moje dete Jack. Jack je bio u kolima. Nemam pojma čije dete, možda nijedno nije moje, nego ja se brinam o njima, nemam pojma, nebitno. Tvoje dete, Jack, je gladno. Ejo, ma nemoj, pa crkni, Jack, šta me briga, jesi nesposobno da napraviš sam sebi tost. Jack, pa vidi koliko si velik, ne znaš sam sebi da napraviš tost. Jao bože. Evo, Jack, izvoli tost, evo, nema majka para za više. Put slices on plate. Aha, treba mi na tanjir. Joj, evo. Evo, Jack, ljubite majka. Evo, napravila ti majka tost. Evo, jedi, jedi. Uzmi džem iz frižidera. Džem i hleb. To je najbolje. Ovo izgleda više naivar, ali dobro, nebitno. Evo, Jack, izvoli džem i hleb. Ručaj. Ručaj, Jack. Školski autobus čeka napolje. Dobro, moram da uzmem torbu. Brate, ovaj moj sin je glup. Brate, ne zna ni torbu da uzme. A šta ova moja majka radi? Vidi, pazi, gleda mi u sina. Slušaj, dabo, znači, neću dozvoliti, znači, malo, to što ti hoćeš s mojim sinom nikad nećeš dobiti, tako da žao mi je, evo ti torba, Jack, ajde, beži iz kuće, baba nije normalna, ajde. Izađi iz kuće i reci Jacku bye, ajde, Jack, čao, Jack, ljubite majka, ajde, vidi moj sin, čao, dete, ljubite majka. Ajde, budi mi dobar, ajde, eto, ćeš u školu, moj sin. A sada ćemo, naravno, da napravimo piletinu mom sinu, pošto on voli piletinu. Ajde, znači, uzmemo pile iz frižedera, evo, i sada ga stavimo u mikrotalasnu, ajde. Stavimo u mikrotalasnu, ajde. O, ljubi ga, majko, on voli piletinu, on mlad voli piletinu. Kad bude stariji, volit će kokoške. Napravio sam piletinu u mikrotalasnoj. Ok, kako god. Dobro, piletin iz mikrotalasne. Valjda će biti ukusno, iskreno, ne znam da li će biti ukusno. Nikad nisam jeo piletinu iz mikrotalasne. Tako da ne znam da li se baš pravi piletina u mikrotalasni, ali dobro, mislim, razumeš? Ja ovdje učim kako biti majka, tako da ne znam. Majčinstvo je jako teško, ali i dobro. Da, jako je dobro, da. Da, pokušavam sve što je u moje moći. Deca se ponašaju sve bolje i bolje svakog dana. Čak su počeli da se igraju i oko kuće. Da, srećna sam zbog toga. Da, jako sam srećna. Nešto nije u redu. Dim se širi po celoj kući. Čekaj, moram da pogledam kuhinju. Jaj, ma daj, molim te, jaj. Ma da, zapalila mi se kuhinja, ma baš me briga. Jaj, kukala mi majka, zapalila mi se kuhinja. Ova moja prokleta majka ništa ne radi, gleda samo. Stvarno više ne mogu, znači to bi bilo to. Ne mogu više stvarno, umorio sam se, znači biti majka je jako težak posao.